Što biste vi rekli da vam neko kaže da morate provesti 24 sata u šumi bez skoro ičega? Trebaš da staviti ljudi, da? Previše. Znači uzeo sam si od 70 cm mačetu. Znači ova stvar će nam najviše koristiti, ja se sladim. Rukavice, znači čisto ono da dok trgamo drva radimo da se ne režemo. Uz malu pilu, znači ovo će isto jako nam pomoći. Znači neku traku i još jednu traku. I uzeo sam ovaj baš jaki duct tape. Di si lik? Jesi spreman? Onak. Lik, znači, uglavnom, tu nam je Joker. Ajde, on odmah objasni pravila koji si ti uloga ovdje. Znači, oni mene smiju upotrebiti 3 puta da im donesem neku stvar. I ta stvar ne smije biti tipa ono, ne znam, nešto pretjerano, nego neke sitnice, tipa da nam napuni mobitel. Uglavnom, ovo su naše stvari koje ćemo ponijeti sa sobom. I u torbama imamo još robe, znači robe da nam bude toplo, jer su noći jako hladne ovdje. Pazite. Imamo mali problem, imamo znači tu 2 vreće za spavanje. Te vreće su jako male, a gle, Leo, najstani pored Svena. I sad nismo baš sigurni da li će Sven stati u te vreće. Ali gle, ja hoću, tako da to nije baš bitno. Znači od trena kad uđemo u šumu 24 sata ne smijemo izaći iz nje. Ako izađemo van šume mi ćemo to snimiti i reći ćemo ok, nismo uspjeli. Dobro lik da je Leo, znači šaj smiri se. Jer je bliže izvor. Ne znam. Kak ne? Čokijus. Sada je, ajmo reći, 5 sati, znači ušli smo u šumu, krećemo od sada, znači preživljavanje kreće. Jednostavno ćete nam morat vjerovat. Ok, nastavljamo sami, Leon odlazi. Zvaćemo te, Joker si nam, dobro, znaš di smo sad? Ja i Sven smo ostali sami, Ringo je s nama, ne znam koliko će on dugo biti s nama. Sad imamo stalak, stavit ću kameru na stalak i snimam dalje update šta ćemo. Razmišljamo možda ono drvo, da tamo spavamo. Mali update, našli smo potencijalno mjesto gdje bi mogli možda prespavati. Znači našli smo ovo ogromno drvo koje je srušeno i tamo gdje Sven stoji je dosta gusto i planirali smo poslagati hrpe drva nekih narezati i poslagati tamo na onaj gusti dio i napraviti si jednu plohu na kojoj možemo spavati. Da budemo na uzvišenom i ajmo reći da životinje ne mogu do nas, jer ne bi se volio usred 3 ujutro. Ti lud meni ovako je. Ali kako misliš ti tu neš napraviti? Pa ne kužim. Lik, pa tu ćemo, nastavljat ćemo. Bullshit, count those old ass pennies, I'm a nuisance. So I guess that I just proved that I'm far from fucking. Prošlo je oko 15 minuta, Ringo odlučio ostati s nama, to je jako dobro. Ja ovako Sven čisti mjesto gdje ćemo raditi kućicu, naći neko drvo koje ovako ide drvo i onda ide ovako Y. To će nam biti kao stalak koji će podupret granje da ne padnemo tokom noći. Snimit ću to s GoPro-om na glavi, znači moram štediti svaku bateriju jer nemam baš previše baterije, nemam ni memorije. Tako da pokušat ću ovo napraviti što boljim s tim što imamo. Kaj ti pomognem? To dobro, da podignem. moramo u glavi. Da podignem pa ti u glavi. Jel to taj najjači dio? Da, podigni, ajde. Jesmo arhitekti ili nismo? Jesi uspio? Da. Aj sad da vidim. Jesi dobro? Jesi se Bože? Skoro sam umro. Malo mu je jebeno na glavu. Mislim da se snimi. Aaaa! Gle ovo. Aaaa! Pukla jebena grana. Kako smo mi nesposobni jako. Li, ti dobro. Jesam, ne ništa. Li, kako mnogi. Daj onda tebi pilicu, ja ću uzeti mačetu jer snimam pa da izgleda brutalno. Ima tamo, ja mislim. Dobro, lik, kaj ćemo, kaj X-on tražiti, taj. Opa. Dalje će biti dobro. Cilj nam je ovo drvo srušiti, da imamo ovaj Y gore. Otud probaj skoro. Ne, ovo gore. Nakon pol sata smo se tek sjetili da imamo mačetu i da možemo s tim. Znači ja sam da kažem
Na početku ovog izazova sam mislio da će biti puno lakše neka je, sam što je. Mi imamo još užasno puno posla, a noć. Ovo napravili. Joj. Ne! Ne! Lik, mi se zajebavamo s ovim dobrih sat vremena. Ne! Znate kaj smo napravili? Ništa. Premjestili smo sve stvari do drva. Prošlo je oko sat vremena, nismo apsolutno ništa još napravili. Jer nam je ono drvo puklo, to nam je bilo jedini plan za sada. Skoro smo na početku, to pokušavamo sad. Sad nam je cilj sljedeći. Moramo što više velikih tvrdih grana nabiti, bacati gore, zalijepiti daktipom da imamo pod, napraviti neki zidić i spremni smo za noć. Ok, sad smo se podijelili na uloge. Sven trga drva, ja sa loncem tražim vodu. Moram naći vodu negdje, da je možemo skuhat, da bude pitka i da nam se ohladi do navečer. Znači 100 kopriva me. Znači ovdje je takva šikara, a Sven mi je uzeo onu mačetu i nemam pojma kako će uopće doći do izvora. Fuck ljudi. Ovo tu je bio izvor i tu je bilo vode. Fuck, nema vode. Nema nigdje vode. Fuck. Znači Fici je otišao po vodu i uzeo mi je DSLR. Test kameru je uzeo. Ja snimam s GoProm. Tu je prije inače bila voda. Super. Ljudi, ovo mi se nikako ne sviđa. To je sve prosušilo. Ajoj. Pratim ga dobrih 20 minuta. Evo ljudi, vi možete ovo vjerovati. Znači ovo sve, ova udubina, piše jedan veliki koji je sve je puno vode. Znači ovdje je bila voda ovak do, skroz do ovog tu gore. Ovo su ogromne, znači tu je bilo ogromna količina vode. Ništa se vratiti. Evo, počelo se nešto slagati, za sad sam ovo napravio, da vidimo ali to će čvrsto, će držati. Čak i oće, evo ga, mogu sjediti, dobro je to. Evo, našao sam ljudi vode, ali tu vodu neću piti. Tu dođemo, tu ne znam kako ćemo tu, tako da ćemo morati lijepiti. Sad ćemo iskoristiti prvog džokera, ovako Leon donesi nam. Znači pečit ćemo sami, znači ne smije biti pečenje, znači sirove 4 hranke. Baš sad smo jeli. Donesi... Čekaj, kaj ne radi, kaj nema tamo Nema potoka, nema potoka. Jo. Nema potoka. Slušaj, donesi, znaš one od 2 litra velike, 2 te. Da, to može. Ajde, odi, i nek bude hladna. Stavit ćemo po 2. Znači imamo još jedan džoker od Leona. Ajde onda, znači 2 smo sad potrošili jer fakat to je puno i hrana i voda. Prošlo je oko 2 sata. Sad smo tek 2 sata u šumi i sad još malo pa dovršavamo pod. Napravit ćemo neki zidić. Ok. Dolaze nam džokeri. Odite tamo vidjeti onaj. Našli smo u šumi. Sam kaj vam to ide malo dole. Ne, pa to tako treba, to malo krevet kao. Drži za svaki slučaj ne bi pukla ova grana. A V vam je ovo. V nam je ovo tu, da. Vatra i tu ćemo si kuhat hrenovke i bit će nam tjeraće životinje i tjeraće komarce. Džoker je došli pomoć snimat. Daj, mogu ja. Moramo malo ukopati tu. Lampa već sad funkcionira, znači noć je već pala lagano. Meanwhile. Ljudi, mrak je pao. Sven je otišao, iskreno nemam pojma di. Ostalo nam još, to ću sad iskoristiti da dovršimo ogradu. Ok, napravili smo jedan dobar dio. Ovdje sam započeo raditi ogradu, pa mi je ponestalo materijala, to ću dodat. Pokazat ću vam gore kako izgleda. Uglavnom ovdje imamo ovaj držač, to nam drži da ne padnemo tokom spavanja, znači podupire nas. Biće ovo dovoljno za ovu noć će biti dovoljno. Ja ću to praviti još malo za otvori da nam ne mogu životinje. Sven je napravio ovdje savršen fireplace. Gledaj, u najgorem slučaju šprint doma.
Imamo svijeću. S tim ću probat zapaliti vatru. A vidit ćemo sad. Ovo, nismo stvari donijeti. Nisam stigo lik. Gle, voda nam je dole. Kako voda? Pa naša. Voda i stvari tvoje i ovaj nož je dole. Pala je mrtva mrak, počeli su se neki zvukovi čut. I tu je nešto hodalo, je nešto. Nešto u blizini je hodalo i neke... Ja sam palio vatru, pobjegao sam Da, gore. evo sad je tu sa mnom. Znači mi imamo ovu jadnu kućicu. A gledaj, imamo bar neš. Mačetu imamo tu, daj mi da pokažem. Mačeta nam je tu. Ako će trebat. Gle, meni je, ljudi, ja ću biti iskren s vama, znači ja ću biti iskren, ja ne znam hoće ovaj challenge uspjeti izdržati do kraja. Mene je užasno strah. Noć da ne mora biti veća, mi smo točno na ravnini, znači tu brijem da životinje dosta idu. Ne znam, da dođe ona obična srna, ja brijem da će se usred užasno. Znači ne možete se jednostavno staviti u ovu situaciju. A di je druga lampa? Dole kod ovog. Znači gledajte, iza je znači stan, ono, mrtvi mrak, sad je, tek 8, Isuse Bože, tek 8, znači sad je već užasno strašno, a kaj u 2 ujutro kad krenu oni svi zvukovi koji smo čuli u šatoru kad sam ja bio sa zonkicom, znači, gledaj ovaj mrak. Da. Oh. Znači 8 sati mrkli mrak u šumi. Kroz krošnju vidimo da nije još full mrak, ali je mrak. Znaš kaj, više bi se osjećao da smo malo višli, iskreno. Lakše je u kući. Pazi. Evo, izlazi. Mi ćemo spavati, ja ću spavati. Ja bih rekao, ja bih se osjećao puno sigurnijim da smo malo višlje. Sad moramo ići skroz gore. Da, ali ja bih trčao, ja bih šprintao, znači. Gle, ja s mačetom ne planiram baš šprint. Ne, ali ako ćemo ići doma, neće tu. A daj odjebi! Kaj nas plašiš? Ajmo! Doma! Doma! Uvijek ja tebi dajem ovu vodu, ono. Ljudi, ne znam, mene, evo, ne znam, ja ne znam, evo iskreno ću ovo može. Meni stvarno žao ako se iznevjerim. Neš je tu. Neš je tu 100%. Ne, Neš je, baš je tu doslovno, jako blizu. Znači ovo je doslovno, ovo je najgori prizor koji onako možeš doslovno gledati. Aj snimi tu, aj snimi samo svaka sjena od grane je nešto. Znači, aj uperi tamo sa lampicom i posvijeti. Znači snimam vam naš pogled. Naš pogled. Doslovno usred šume. Doslovno vidimo gore nego što vi vidite na kameri, je. Doslovno, da. Znači vi bolje vidite na kameri nego što mi vidimo. Znači vidimo samo grane, da je životinja ne bi ni vidjeli kada je gore. Doslovno... šta bi sad dao za taj šator, Baš onak disalo i kad je bilo u daljini se glasalo nekak baš jako čudno. Ja bih rekao ili srna ili vepar. Ili neka lisica ili neki čagalj. Samo se probajte staviti u moju situaciju i razmislite da li biste vi ono pravili. Lik da se derem. Ne, idemo doma, ne, Boga, sorry ljudi, objasnit ću kad dođem doma. Ne mogu, lik, ne mogu. Isuse Bože. Ne, lik, ne. Previše. Evo ga. Čuješ? Tu je jebeni jelen! Čekaj, mir. Da li, ajmo dok nema nikog, please, ajmo sam dok nema životinje nikakve.
Vika i uzmi ovo. Stani, kako ćemo, stani. Dobro, sad ugasi, ajde. Isuse Bože. Kaj je bilo? Isuse Bože, sad sam praviše paničar, čekaj. Kaj je bilo? Moram se skulirati, čekaj. Neki kurac je hodao, neki kurac je opet hodao, lisica neka glasala se. Jesi vidio ili nisi vidio? Ne, čuo sam ju. Onda dobro. Ovak je. Tak je nešto. Dobro, to nije velika životinja, mislim. Ljudi, vraćamo se sutra ovdje, meni je fakat žao, ja ne mogu ovdje zdržati sekunde. Lik, nemoj mi to radit, Isuse, dobijam kripove, ono tak nekak poludim, lagano ludim već. Ja doslovno, ako bi ja provio ovdje noć, ja bi sutra bio u ludnici. Jel možeš tići prvi? Ajoj. A dobro, dok mi izađemo već će biti pol. Lik, ne mogu ja ovo. Brzo gasi ovo, dođi lik. Budi sa mnom, molim te, budi sa mnom. Evo, gasili smo. Ok, ne tuda, lik, kroz brdo, molim te, nemoj tuda. Ajde. Tu lijevo. Ajde. Ja, desno, sam se penji gore. Tuda, pa da, tu ne. Dobro, da. Pa lik, kroz kaj hodamo. Ovo je najveći strah. Lik, nemoj, molim te. Tiho budi, molim te. Isuse Bože, doslovno bi bilo lakše da smo ostali. Lik, ovo je. Nemoj. Isuse Bože. Ti svijeti malo iza, lik. Isuse Bože. Ja ću isti. Ne, lik, polako, idemo polako. Hvata neki... Lik, aj, sam si čio, aj. Aj, zabri da sad vidiš Slenderman. Ne, jebeš Slenderman, Slenderman je najmanji strah sad. Ali ja sam mislio da će biti puno lakše. Ko je kuran? Isuse Bože. To si ti pustio isto. Nisam namjerno. Zvao me neko. Ovo je doslovno bio srčan. Nek nije mi broda. Ne. Prepali se ništa. Odustajemo, nema Boga. Pa imamo, stavit ću to na stol. A nema na stol. Znači hodalo neka lisica, možda je jelo, ne znamo, neće bilo. I onda imamo ništa od toga, idemo kao gore. I hodamo mi gore. Kaj je bilo? Odustajemo. Ok, prije nego što me počnete hejtat, da, vratio sam se doma, vratili smo se doma, ali sada je, koliko je sad sati uopće? Sada je 12 sati negdje, pol 12. Uglavnom, fakat prestrašno, nismo mogli izdržati, vratili smo se doma i odlučili smo da ne bi bilo u redu doći doma, jednostavno prespavati doma, fakat ne bi bilo u redu, tako da ćemo se sada vratiti, ali uzimamo šator. Ja i sve, znači došli smo tu, odmorio sam se malo, dobio sam se, malo sam razmislio ono da se dobijem, presvukao sam se, stavio sam si znači sad duge, uzimamo šator i idemo vratiti. Vidimo se u šumi, nastavljamo 24 sata preživljavanje, imali smo, ovdje imamo šator, da. Uzeo sam mačetu za svaki slučaj, naravno. On nas čuva, i da imamo njega sad. Frajer nas doslovno leđi čuva. Nije mi sad baš svejedno vratiti. Uglavnom ne znam koliko vi vidite, ali vraćamo se u šumu i lagano krećemo prema dole da nađemo mjesto. Evo, ovdje ćemo staviti šator. Dobro, imamo ringa sa sobom, manje me strah. Ovdje nema baš toliko životinja, to jest nismo čuli još nijednu, tako da. Da. I sad to moramo doslovno koji vragi s tom se desilo. Lik, znaš kak ti izgledaš kod duh iz močvare? Lik, gledaj, ja idem spavat, ja ne znam za tebe. Lik, kaj je ovo? Ringo s nama, može. Dosta pametno. Kaj ti kaj? Jel bi ti van? U šumu, ali smo sada našli drugu lokaciju gdje je malo bolje. Ok. Premamo se na spavanje, sad je negdje oko 3 ujutro. 2 ujutro negdje. 2:15. Evo 2:15 ujutro. Vidimo se sutra. Ne mogu ni spavati. Frajer si skomirao tu. Kako vidiš? Kako su ovo postanke? Ovo mi je bilo jedan od najgorih noći u životu. Nisam spavao, nisam kupio. Ja sam se jako dobro, bio surio cijeli noć. Ok ljudi, presvukli smo se u prijašnju robu i vraćamo se na mjesto
Gdje smo započeli? Yo. Yo! Welcome to my fucking crib! Ovo drvo nam je pomoglo da napravimo kućicu. Sad je ovo sklepano, ono, zato kaj je Filip pravi. Vidite, ovdje je sve napravljeno da bude stabilno za preživljavanje. Stavili tu da se može sjest. Čak i dobro. Sjedneš se, tu nogice staviš. Chill. Chill atmosfera po danu, po noći nije isto. Kako sam ja napravio dobar fireplace. Reci što hoćeš, baš je jedno. Pokušavamo upaliti ovu vatru. Sve naravno nije uspio pa sam ja preuzeo situaciju. I kao što vidite, odmah je bolje. Ali sam zapalio vatru, snimi malo vatru kako smo zapalili. Zapalio. Koliko je, gle ovo! A jebote. Sven. Lik, spekli smo hrenovčice, vidi. Ne treba mi, ajde. Mi smo došli. Lik, zagorile su nam hrenovčice, jer Filip reže ono jebeno drvo umjesto da pazi na hrenu. Kad ovo Filip nije pazil. Malo. To da, Filip nije pazio pa je. Samo ovo kad nije izgorilo. Zašto je tak slano, a nismo ni imali soli? Nije, nek je gorko. Gorko ti je ovo crno. Evo, ovaj dio baš nije jesti. Evo, gledaju. Dobra. Je. Je. Piš. Ček Fic, pa nismo vatru ugasili. Joj da. Aj, ugasi.